Dobrodošli na kanal Opiljak i ja, mjesto gdje ne kupujemo jeftin alat. Osim ako nije baš, ali baš jeftin. Kao na primjer ovo. Pre neku godinu kupio sam jedan od onih malih aparata sa elektrodom. I mislio sam da ću ja to lagano da savladam. Međutim, moji varovi sa tim posle nekoliko godina izgledaju kao nešto kroz šta su prolazile gliste. Ima raznih elektroda, neke kisele, bazne, rutilne, nemam ni ja pojma kakve. Neki se vezuju na plus, neki na minus. Aparat nema ni podešavanje struje, samo je jedan potenciometar za debljinu elektrode i to je to. Bukvalno ne znam da li je do mene, da li je do aparata, verovatno je oboje. Ali sve je to previše komplikovano za mene jer samo hoću nekad nešto sitno da zavarim. Onda mi je drug dao jedan od onih aparata Parkside, oni sa punjenom žicom. Posle 2 minuta ja sam bio u šoku kako su varovi dobro ispali. Uspeo sam i da popunim zazor između šipki, da var ispadne dobar, šta ga znam, jednostavno je bilo prosto. I znate šta sam uradio odmah sledećeg jutra? Našao sam neki jeftin aparat za hobi varijantu koji može da koristi punjenu žicu. Ovaj aparat može da koristi i običnu žicu, ima priključak za gas, može da koristi punjenu žicu i može da koristi elektrode. I sve to za 95 € otprilike. Naravno, prvo sam otišao na net da vidim da li je neko uradio neki review, kako je zadovoljan i tako to, ali nisam našao i to je otprilike razlog zašto radimo ovaj video. Ne da nisam stručnjak za varenje, nego nemam pojma i dobit ćete ovaj review iz ugla nekog ko ne zna da vari, ne bavi se time, jednostavno mu treba nekada popravi ogradu, uradi nešto, bla bla i tako to. Ajde da vidimo. Dakle, za tih 95 € dobijate i kotur žice. 450 g 0,8 žica, punjena žica, ekstra. Dobijate i ovaj papir, masku, šta god da je to. Dobijete ovaj kabel, dobijemo ovaj kabel za elektrodu, dobijamo rezervne dizne, to jest dizne još jednu, da, na aparatu je dizna 0,8, za žicu 0,8 koju smo dobili, ima još jedna rezervna 0,8 i 1. Znači 0,8 i 1 dizna. Par ovih standardnih zajebancija. I hajde da vidimo aparat. Znači imamo neko podešavanje napona struje. Ono što je meni bitno kao početniku je da ima flux i da ima sinerčak. Kako bi ja mogao odmah da krenem da varim, pa kasnije kako učim da pokušam sam da tražim podešavanje. Prva stvar koja treba da se uradi je da se ovaj bužir ili šta god je već ušrfi ovde, da se razmota ovaj kabel i da se to ostavi da se ispravi neko vreme kako bi žica lako prošla, da se negde ne zaglavi unutra. Kod povezivanja za žicu sa fluxom, ukoliko sam ja pročitao,
glavni kabel sa žicom ide na minus, a kabel za uzemljenje ide na plus. Pozadnji je priključak za gas, ako radite sa gasom, i prekidač za uključenje. Ne znam da li sam rekao, dužina napojnog kabla je 2 metra i dužina ovog kabla za varenje sa ručkom je 2 metra. Hajde da zavirimo unutra. Dakle, unutra, kao i u onih 100 klipova koje sam video na YouTube-u kod svih ovih jeftinih aparata, sve ovo je od plastike, ali to je to, sve dok znate šta je ovo i čemu služi. Dakle, mali aparat, male snage za hobi upotrebu, sve je to ok, sve će to biti u redu. Ovde je točkić na kome piše koja je žica. Trenutno je namešten na 0.8, dakle ima 0.8 i s druge strane 1. Ne znam da li bi ovo radilo sa nekim među varijantama, tipa 0.6, 0.9, ali eto. Tu se montira žica. Žica dakle ide ovako. Sečemo ovaj krivi deo. I uvlačimo ovde kroz ovaj levak. I zaključavamo. Dakle, ako ovo odvrtite do kraja, ovo se raspadne, ja to nisam znao. To je valjda to. Ok, aparat smo uključili u struju. Hajde da ga upalimo. Dobro. Dakle, ono što mene zanima je flux, je Synergic flux. Sada da izbacimo žicu. Pretpostavljam da to može i ovim ovde, ali meni su pokazali u prodavnici ovim. Hajde da vidimo. I evo ga. Prosto. Ajmo sad napolje da probamo mi to. Stavit ćemo ovde, nemam pojma, preporuka za 2 ampera i idemo da probamo.
Ok, kao i svi ljudi, i ja padam u te psihološke zamke jeftinih stvari, ali na kraju postavlja se pitanje da li to zapravo vredi. I ja bih rekao da. Jer ovo omogućava običnom čoveku da uradi nešto zašto bi inače teško bilo naći majstora, a zapravo nije teško uraditi. Sa cenom od 95 € bio sam spreman da rizikujem i u principu to je mašinica kao i Parkside iz Lidla, koju sam, zahvaljujući prijatelju, imao prilike da probam. Koliko je ovo trajno, ne znam, ima garanciju 2 godine, meni je to dovoljno. Ako se nekad nešto bude desilo, možda ću moći da popravim sam, možda odnesem u servis, sve je to ok. I to vam je to. Vomax V MiG/MMA 140. Ostanite zdravo i vidimo se sledećom prilikom.